Pozdrav jarčevi, dobrodošli. Ovo je vaše novo tarot otvaranje za naredni period koji je pred nama. Kao i do sada otvaram karte za posao, za ljubav, a pre toga otvaram kartu za generalnu energiju za sve vas koji ste u horoskopskom znaku Jarac, u podznaku ili vam je tu Mesec ili Venera. Dragi jarčevi, otvaramo generalnu energiju koja je 6 štapova. Dobro, hajde da vidimo dalje. Jutro. Svet čeka na vas, dragi jarčevi. Sa 6 štapova kartom pobede, dragi jarčevi, odnosite neku pobedu. Probudite se, krenite, jer pobeda je pred vama. Duboka ljubav, majčino mleko, rođenje kao portal. Kao da ćete se jarčevi preporoditi. Dobro, hajmo da vidimo dalje. Nećemo prebrzo zaključivati, ali ovo je onako neka prva energija koja je izašla. Nebo je granica, dragi jarčevi. Ne mogu, hoću da sačekam da otvorim sve karte, ali ne mogu da ne prokomentarišem, jer prosto karte koje izlaze su karte koje su odlične za vas. Dobili ste kartu bunike. Dobro. Karta agreement, karta ugovora, nešto će biti potpisano, dragi jarčevi, čekate neke ugovore, odluke ili tome slično. Ajde da vidimo dalje. Siromaštvo, dobro. Hoću da pitam Milan Normand o kojoj se situaciji ovdje radi. Dobro. Karta miševa, karta kose i karta obilja. Dragi moji jarčevi, generalna energija koja je izašla za vas je karta 6 štapova. Htjeli vi to ili ne, pred vama je pobjeda nad problemima, pobjeda nad nekim stvarima koje su vam se možda loše desile. Možda ste u momentu nedostatka novca trenutno, možda ste u momentu nedostatka posla, ljubavi ili tome slično. U svakom slučaju, dragi moji jarčevi, sa kartom bunike treba da u narednom periodu da se prepustite svom životu u tom smislu da se ne plašite neizvesnosti, da krenete napred, da se probudite i sve čeka na vas. Sve čeka na vas jer stoji vam 6 štapova, velika pobjeda. Koliko god da se vi sada osjećate ovako, da tako kažem, i siromašno i da vas je neko pokrao u nečemu, da ste u dugovima, da ste u problemima, treba da na ovaj ili na onaj način rizikujete u zavisnosti od vaše situacije. Nebo je granica. Postižete dogovore, postižete neke za vas značajne ugovore. Da li ste sada u situaciji da nečim trgujete, menjate, da li ste u toj situaciji, ja ne znam. Primenite na svoju situaciju. Naravno, ovo su grupna čitanja, nisu lična, ali ukoliko imate bilo kakvu situaciju u vezi sa novcem trenutno, karte vas pozivaju da rizikujete. Period lošeg zdravlja, depresije, velika briga ni oko čega i situacija traži balans i pažljivo rukovanje situacijom, odnosno hendlovanje. Znate kako meni ovo sve izgleda? Počela sam da otvaram karte za posao. Kao da ste vi u depresiji zbog ove neke situacije. Ali, kažem vam, bez bojazni, iako ne znate ishod situacije, trebalo bi da se odvažite u tom nekom poduhvatu koji ste želeli da ostvarite. Šta ste naumili, ne znam, ali rekla bih da
nekako kao da još uvek držite sebe u kočnici zbog ne znam čega, ali kažem, trebalo bi da se probudite, svet čeka na vas, dragi jarčevi, koliko god da je izazovan period bio, ne plašite se tih nekih rezultata, jer su rezultati dobri i obilje vas čeka. Obilje vas definitivno čeka. Sa kartom ribe u Lenormandu možda su se neke stvari desile prebrzo, na prečac, ali dragi moji jarčevi, dobro, otvaram karte za vas koji imate posao. Transformacija, dobro, karta kočije i karta maka. Dobro, odlično. Dragi moji jarčevi, kažem vam, nebo je granica. Koliko god da ste ulagali u neki posao i nešto, možda je vreme da dignete ruke od toga i da se bukvalno preorijentišete ka nekom drugom cilju, jer imam utisak kao da vi već imate neki drugi cilj, ali nikako da se pokrenete. Čvrsto ste se možda držali za nešto i prosto to nešto je predugo trajalo i nije dalo neke specijalne rezultate. Ali ukoliko vi transformišete ovu situaciju, a sa samom kartom smrti, kao da se rađa nešto novo, dragi moji jarčevi, kao da dobijete neku novu priliku za neke poslovne mogućnosti. Neko će vam pružiti nešto totalno novo i neočekivano. Možda ste u ovoj sad trenutnoj situaciji bili onako i ostali kratkih rukava, ali ono što vas čeka jeste apsolutna transformacija i vi već sve što je potrebno sa kartom maga imate u svojim rukama. Izlazi karta kočije, karta koja kaže uspeh, idite napred. 2 puta dobijete kartu uspeh. Nema potrebe da se držite nekih stvari koje vam ne idu, da tako kažem, ne služe, ili ukoliko ste se previše dali u neku situaciju, možda i nije toliko strašno odustati od nje, samo da vam ne pravi neki dodatni stres i anksioznost, depresiju i tako dalje. Još jednom pominjem, situacija traži balans. Dobro, hajde da vidim za vas koji nemate posao. Šta jarčevi koji nemaju posao, a traže, mogu očekivati? Molim karte za jasne odgovore. Karta cara, karta ljubavnika. Evo vama neke životne prilike. Vi ste u ovoj situaciji malo neodlučni, kao da vam se nudi 2 prilike. Jeste 2, definitivno. Dragi moji jarčevi, hajde da izvučem još jednom pa ću vam reći šta sam htjela. Svašta mi dolazi na pamet. 10 mačeva. 5 štapova, vitez kupova, karta ljubavnika, karta cara i 2 mača i onda 10 mačeva. Mislim da ovdje vi sami sebi pravite problem veći nego što jeste u narednom periodu. Kao da ne možete da se odlučite između 2 opcije. Razmislite šta vam više odgovara, jer nekako ovu odluku koju treba da donesete, odluku koju treba da donesete što pre. Zašto vam to kažem? Ovo je nešto što vas čeka od marta meseca. Sad, da li je to situacija sa vama ili nije? 10 štapova. Ja ne znam, ali shvatam da kroz ove karte da ste jako umorni od svega i da ne možete više da se nosite sa nekim obavezama. Ovo je čitanje za vas koji nemate posao. Ja sam sigurna da posao koji vam se nudi stvara stres kod vas zato što mislite da ćete biti preopterećeni, da će to biti i suviše što se traži od vas, ali dragi moji jarčevi, dobijate kartu pravde. Ovo će biti nešto što, ako je
situacija od marta meseca, sad još jednom napominjem ono što vidim. Ako je situacija od marta meseca i ako čekate na neki posao od marta meseca, a to vam stvara konfuziju u glavi, problemi i onako mislite da to nije to, oslušnite svoje telo u ovom momentu. Ostavite i ego, ostavite i srce, sve. Ako vam telo kaže da niste za to i ako imate onaj osjećaj u stomaku, onda ne morate prihvatiti, ali opet kažem, bitno je da donesete odluku što pre, dragi moji jarčevi. Dobro. To bi bilo to što se posla tiče za vas. Svakako stoji vam obilje sad, da li ćete prihvatiti posao ili ne, na vama je, dragi jarčevi. Otvaramo karte za ljubav. Šta jarčevi mogu očekivati u narednom periodu? Unseen. Ljubav može biti slepa, dragi jarčevi. Pogledajte da li vidite crvene zastavice, nešto ne vidite kako treba, nešto imate povez preko očiju, nešto nije vam vidljivo kako treba. Dobro, hajde da vidimo za vas koji imate partnera. Šta karte imaju da poruče jarčevima? Polomljen prsten. Polomljen prsten. Pa, dragi moji jarčevi, vi kao, jer neko među vama ko se razvodi, definitivno bih rekla da nešto prekidate i to je situacija sa vama. Možda vas je neko iskorišćavao za novac i to je situacija sa vama, vidjet ćemo. Ali, dragi moji jarčevi, obratite pažnju na financije, obratite pažnju na te neke zakonske obaveze koje imate vi ili partner, čisto eto izlazi u kartama pa moram da spomenem. Ukoliko ste prekinuli neku ljubavnu vezu, žao mi što to vidim, ali prosto, eto. Karta suda, karta visoke sveštenice, 10 štapova, 2 pentakla, paž štapova i karta slomljenog srca. Mislim da ste previše nekih obaveza uzeli na sebe i možda zbog, ili vam je neko dao previše obaveza. A taj neko, ukoliko je vaš partner, onda bih rekla, dragi jarčevi, da se osjećate onako iskorišćenim. Kao da ćete se trgnuti iz tog nekog, da tako kažem, momenta gde vi vučete sve što je potrebno na svojim leđima i tako dalje i tako dalje. Možda ćete se malo razočarati u cijelu situaciju. Za neke od vas odlazak iz neke situacije, odnosno veze, ali sa druge strane neko će nastaviti. Vidite, naravno, kažem, ovo su generalno YouTube čitanja, sad izgleda kao da je nekom lično čitanje jer su se sve karte moguće povezale, pa ne mogu da vam svima prezentujem istu situaciju jer je nerealno da to radim. Vi koji se dvoumite, verovatno mislite da je odlazak iz situacije jedino rešenje. Svakako, slomljenog srca, na slomljeno srce ste dobili 8 kupova i caricu, pardon. Tako da, ukoliko nastavite ovu vezu, sve neke probleme ćete prevazići, ispunjenje želje i tako dalje sa kartom 10 kupova. Mislim da vi svi već znamo kartu 10 kupova. Ono što ne vidite, dolazi toranje i novi početak. Sad, dragi moji jarčevi, probudite se. Karte vas pozivaju da se probudite. Budite ono što jeste, niste ničiji rob ukoliko je to situacija sa vama, ne morate ništa da trpite,
ali isto tako to ne znači da treba da stvari sečete u korenu. Svakako porazgovarajte sa partnerom i ukoliko postoji mogućnost za nastavkom ove veze, onda to i uradite, veze, braka ili tako dalje. U slučaju da ste u braku sa partnerom i da vam jedini izlaz iz ove situacije razvod, budite spremni da naredni period bude onako baš turbulentan za vas što se tih nekih pravnih stvari tiče i tih stvari koje su vezane za razvod. Šta drugo da vam kažem, nisu sva čitanja lepa, ali ukoliko dođe do toga, prosto morate biti spremni na raznorazne špekulacije, na raznorazne tračeve i tako dalje, dragi moji jarčevi. Probudite se. Za vas koji nemate partnera, ima li šta novo na vidiku? Naravno, za vas koji tražite partnere, ima li šta novo na vidiku? Karta šizofrenije, karta otpuštanja, karta prošlog života, dobro. Stres, ovo sam već videla kad sam mešala karte, ali se me zanemarila potpunost. I karta lude. Na dnu špila mi stoji salavlje. Sad, dragi moji jarčevi, ukoliko ste skoro završili neku ljubavnu priču, vi ste i dalje u toj ljubavnoj priči i ne možete da izađete iz nje, a čeka vas novi početak. Vrtite se u krug i ne možete da izađete iz te neke priče. Potrebna vam je transformacija, potreban vam je, da tako kažem, hladan tuš, jer vi i dalje idete ka osobi sa kojom ste završili, ali nekako kao da se držite te osobe i ne puštate. Hoću da vidim karte. Ovo sad otvaram, trebala sam ranije. Budite razigrani. Nemojte sebi dozvoliti nikakvu pasivnost. Razigrajte se, budite onako razigrani u svakom smislu. Još jednom samo da otvorim za vas koji nemate partnera, da vidim šta se dešava. Dragi jarčevi, evo sad ću da vam kažem šta je i kako je. Budite razigrani. Ljubav je definitivno oko vas, na sve strane. Ostavite neku ovu priču iza sebe, jer bukvalno ćete vrlo brzo doći do osobe koja je za vas, odnosno nekog novog partnera, kroz neku muziku, kroz neki flert, kroz neku zabavu. Biće ovo dobro vreme provedeno sa nekim. Ustanite iz kreveta, dragi jarčevi. To bi bilo sve za danas. Ja se nadam da će čitanje rezonovati. Ukoliko bude, pišite, komentarišite, lajkujte, subscribeujte, šerujte, pa se čujemo i vidimo u nekom od narednih videa. Pozdrav, jarčevi!